Beograde, dobroveče! Gosti Studija B večera su Nikola Rakočević, glumac, Marina Vodeničar, glumica, Ljubiša Tumbaković, trener, momci i jedna devojka iz Band the Banda. Dobroveče. Dobroveče, poštovani gledalci. Uglav smo jednoglasno. Jeste, kao da smo vežbali, a u stvari nismo. Dobro, ajde, nismo. Ako kažemo na početku večerašnje emisije, dobroveče u najbolji, najgledaniji, sve naj show na ovim prostorima, je li to možda zvuči onako da nije skromno ili je onako preterano, pa može da izvuče neku negativnu konotaciju iz toga. Kod mene bi uvek izvuklo negativno. Negativno. Ako smijem da budem iskren. Ajde, počnemo drugačije. Dobroveče, poštovani gledalci. Uživo na Studiju B, emisija Beograde, dobroveče. Sa sjajnim gostima večeras trudit ćemo se da, evo, nešto više od sat vremena razgovaramo na različite teme i nadam se da će vam biti prijatno sa nama. Da li je to bolje? Ne da je bolje, tako je mnogo bolje, tako je pametnije, iskrenije okrenuti se gostima, a ne nama, jer mi smo ovde samo domaćini koji treba da ugostimo ove divne ljude koji će nam pomoći da ovako kad zagudi zima kao što je ovih dana, nekako se osjećate dobro u atmosferi koja je ovde u studiju već vlada i pre svega gostima hvala što ste tu, što nam pomažete da ovo veče bude onako kako ja sam rekao na početku, nećemo da ponavljamo da ne budemo neskromni. Večeras ćemo malo govoriti o tome o skromnosti, kako u stvari čovek treba da ostane ono što jeste iako uspe u životu. Da li je moguće u ovo današnje vreme biti skroman? Pa ne znam, je li to vrlina ili mana? Ajde šta kaže Marina. Marina je ovde jedina dama, pa da krenemo od nje. Pre svega, dobroveče i hvala što ste me pozvali. Pa ja mislim da u današnje vreme ostati skroman, pogotovo za one koji se bave javnim poslom, je velika vrlina, a i takođe velika retkost. To možda zaviše od toga kakva je određena osoba karakter ili kakvog vaspitanja ili ne znam, od nekih njegovih iskustava i senzacija koje ima u životu, ali definitivno je to retkost, barem u ovim mlađim generacijama kojima pripadamo Nikola i ja, bar se tako meni čini, ali ako čovek ostane svoj, onda će vjerojatno i ostati skroman, možda neće. Pre nego što pitamo mnogo iskusnije, pitaću i Nikolu, s obzirom na Nikola, ti si takođe kao i Marina imao mnogo razloga, odnosno mnogo razloga, mnogo trenutaka kada si mogao da se uobraziš. Nekako je te brzo te dotakla ta sa tvojim ulogama i slava i popularnost i odnosno medije hteli da saznaju mnogo, mnogo o tebi, ali niko te nije uspeo da te pomeri, bar to je ono što ja mogu da primetim. Kako si se sačuvao? Pa ne, nisam siguran da sam se sačuvao, tako da... Eto, skroman ću. Ali dobro, ne, nisam što skroman. Mislim da nema šanse čovjek da ostane isti kad se bavi ovim poslom. Prosto si po prirodi neskroman. I danas živimo u vremenu gde je prosto skromnost nije nešto što se ceni. Vi morate dati maksimum u svemu i samim tim niste skromni, jer prosto nemate uopšte tu disciplinu ko sebe ne razvijate uopšte. Tako da, skromnost u današnje vreme ne postoji. Lepo je govorio, Duško Radović kaže, lepo je biti skroman, ali samo onaj ko nema zašto biti skroman. Da, da, da.
Ali možemo da se trudimo da budemo normalni, apsolutno, i da u toj svojoj neskromnosti budemo normalni koliko možemo da budemo. Pa u stvari u današnje vreme biti skroman to znači upravo biti više biti normalan nego biti bukvalno skroman. Da, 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 to je u stvari, lepo si to postavio, sad ćemo da pitamo. Ali šta u stvari znači biti skroman? Pa dobro, ali ja sad treba da otprilike sublimiram ove dve priče pa da kažem nešto i ja o skromnosti. U celoj ovoj priči najbitnije je da ti ostaneš normalan. Pa da. Ja, pošto sam puno stariji od njih dvoje, pošto sam prošao tu fazu nekog momenta kad sam eventualno trebao da odem na onu drugu stranu, pa da u mojoj ličnosti nadvlada nešto što je negativno, ja sam na moju veliku sreću ostao i dalje skroman i ostao sam ono što praktično meni kao mojoj ličnosti pripada. Tako da mislim da može, evo Nikola je rekao jednog momenta da je to malo teže, mislim da je moguće. Moguće malo kako disciplinuješ sebe, ako se ponašaš upravo onako kako se ponaša na početku neke svoje karijere, pa kad dostigneš neki svoj maksimum, ostaneš normalan, jedino što prihvatam u tom momentu da eventualno nešto može se promeni, to je da se ljudi u tvom okruženju menjaju u odnosu na tebe. I to je ovako nešto što je interesantnije, a onda u celoj toj priči ti ih navedeš na neki put, ej, i dalje smo mi ono što smo nekad bili. I dalje nastavljaš to da... Da, ja mislim da je to apsolutno tačno što se tiče prijateljstava i porodice. To treba tako da bude. Ali mislim da svako u svom poslu se, kako bi rekli mladi, upgrade-uje, jel? I da ti prosto ne možeš, ako prođeš neko iskustvo, ako si osvojio neko prvenstvo, prosto si nešto si uradio u svom životu, ti posle toga ne možeš isto da radiš svoj posao. Ideš sa tim iskustvom i... Pa dobro, ideš ti stepenik više i tako dalje, i tako dalje. Uopšte ne vidim problem da to može bude... Tako je, ne vidim problem da može bude u nečoj ličnosti. Može bude samo problem od onih ljudi koji su u tom neposrednom okruženju. Ne kažem da su to samo rodbina, prijatelji i tako dalje. Ali mi ne možemo da kontrolišemo sve ostale koji su u našem okruženju. Tako da, možda ja grešim, ali moje iskustvo je tako. To je kako kažu u našem poslu vezano za predstave, ne čini kralj kralja, nego podanici čine kralja. Prema tome, kada se neka osoba i uobrazi ili eto, digne nos, postane neskromna kako god, to je zbog toga što vjerojatno se okolina menja prema njemu, pa onda i on sam možda i sebe počne drugačije da doživljava. Što je pretpostavljam najopasnije nekako, to je ta borba sa samim sobom kad treba da izađeš kao pobednik, a zapravo lepo ti je možda malo i kad neko prema tebi se ponaša tako, dakle to je možda skromnost, jel, ako negde čovek izvorno pogleda, to je skromnost, da pobediš to što ti prija. Da, pa ne samo ako izbalansira, jer Nikola je u pravu da rekao da su, pogotovo mi glumci, čim se bavimo tim poslom, automatski imamo neku vrstu ekscentričnosti u tom smislu, ali opet to nas ne sprečava, bar neke, da ostanu normalni i dosledni sebi. Ali, naravno, čim ti imaš potrebu za javnim nastupom, to znači da možda samim tim već nisi dovoljno skroman da budeš dovoljan sam sebi i imaš potrebu da se pokažeš. Pa dobro, jednostavno obraćaš pažnju na neke druge stvari na koje nisi obraćao ranije, možemo tako da kažemo. Dakle, prilagođavaš se određenim situacijama. A ovo što si rekao malo pre, dakle, ne znam, odigraš jednu ulogu, osvojiš prvenstvo, onda hoćeš Ligu šampiona, pa ne znam, onda hoćeš drugu predstavu, znači normalno je da čovek teži ka nečemu što je više. Ma mi pričamo iste stvari, samo što pričamo iz različitih perspektiva, to je dosta široko postavljeno pitanje, tako da, i široki pojam. Da, to je možda ono kad sam rekla na početku, da li je danas skromnost vrlina ili mana, nekako nas uče da više, odnosno sve prisutnije, ta neka teorija da skromnost više nije vrlina. Čini mi se da je to opasno i da to možda može neku današnju omladinu da odvede na jedan potpuno drugi pravac, da sutra više neće ni znati da govori o ovome na ovaj način. Meni se to tako čini, sad ne znam da li to, recimo, perspektiva koju možda posmatraš. Reci mi, je li se tebi učinilo u nekom trenutku da se ljudi menjaju prema tebi kad je, recimo, od šišanja, da kažem, možda je to ta neka prva velika prekretnica? Pa, konstantno se menjaju, ja znam, ono, što bi rekli, kao od ćate, negde napredovo kroz svoj život i prosto su tako ljudi postavljali prema meni. I na ulici ljudi, pre svega, nekako su bili... Prvo te nisu ni primjećivali, pa onda su bili, onaj glumac, sad hoće da se fotografišu sa mnom. Tako da je to neka tri skoka u mom životu koje sam ja doživeo kroz svoju karijeru. Što ja mislim negdje normalno, jer prosto ti kroz... Meni je drago da su ljudi počeli da me primećuju pošto sam nešto i uradio, a ne pošto sam se...
fotografisao i eksponirao. Drago mi je da su prosto na osnovu nečega što sam konkretnog mog posla... E pa ja zato i mislim da priča o skromnosti ima smisla u tom slučaju. Dakle, ne sama po sebi priča o tome da je neko poznat, već zapravo kad zvarno postoje rezultati koji stoji iza toga i zato i mislim da Ljubiša posle toliko godina i posle toliko uspeha... I toliko generacija koje je izveo na put i osvojio te brojne titule koje je osvojio. S takvom očuvanom energijom može da priča o tome. Da, i nije se promenio mnogo. Možda malo. U kom obliku? Fizički. Skromnost ili fizički. Pa ne, to je stvarno ovako širok pojam kad pričamo o tome. I generalno smatram da je to vrlina, da neko ostane skroman. Ali ima i tih situacija da jednostavno sa mojim nekim drugarima s kojima sam u kraju tamo pričao u žargonu. I onda sam vremenom postao sve medijski prisutniji, počeo da osvajam te titule i posle par godina ta jedan od mojih drugara mi se obraća na i persira mi. Sukrenem, kome se obraća? Kome se obraća? Ej, bre, si normalan i tako dalje, nastavimo priču. Znači, i dalje držim se one teorije, ne zavisi od nas, nego od našeg okruženja. Aca i ja se poznajemo nekih nepunih 20 i kusur godina. Kad sam ja bio mlad trener, kad sam tek počinjao, a on je bio mlad novinar, do duše... Tek je počinjao. Da, tek je počinjao. Tako da, i nisu se videli posle jedno deseta godina. Ja generalno, posle ovih par minuta našeg razgovora, apsolutno nisam vidio neku promjenu na njemu. Nadam se nije ona meni. Jednostavno, ono što sam bio pre 20 i kusur godina, ja sam i danas. I zato da se držim te teorije da isključivo od nas zavisi koliko ćemo biti skromni i koliko ćemo to da prihvatimo. Ako se okruženje menja, to je njihov problem. E, a recite mi, Ljubiša, sad u poslu. Opet vi. To je zbog emisije. Kako je vaše iskustvo? Jel vi bolje sarađujete sa onim fudbalerima koji su skromni ili sa onima koji baš i nisu tako skromni? Ajmo pređemo neku drugu temu. Absolvirali smo tu skromnost. Vrlina je, ajmo da pričamo. Ali to je sad posao. A posao, pa nema skromnih, nema skromnih. Od tebe zavisi kako se postaviš. Ako već direktno pitanje trener i igrač, onda je koji igrač treba bude skroman ili neskroman. Disciplinovanje na igre. Moram da poštuje red i kriterijume koje važe za ono čime se on bavi. Znači, trening, utakmica, način ponašanja igrača u timu u kome igra, da li je to Partizan, Crvena zvezda, veliki klub ili uslovno neki manji klub, tu se završava priča. Pa da, pa dobro, to i jeste neka logika. Mora da se znaju pravila, to apsolutno više nema veze sa skromnošću, pretpostavljam kao i u glumačkom ansamblu. Dakle, koliko god da si veliki glumac i koliko god da si nagrade uzeo, onog momenta kad dobiješ novu ulogu, sve kreće od početka. Manje više da. I da, zavisi s kojim ljudima radiš i da li ti ljudi vole taj posao koji radi ili ne. Pa dobro, to da. To mnogo zavisi, mislim, ja se sećam kad smo bili klinici, kad smo gledali pre svega košarkaše, znaš. Ti ljudi su postizali neke uspehe isključivo na, mislim, naravno, pored svog talenta i stvarno su bili fascinantni košarkaši, ali postojala neka neverovatna energija između njih i mi smo to kao klinici videli. Ja sam to kao dete od, recimo, 10 godina jako video da su oni mnogo više od samo dobri košarkaši. Nešto ih pokreće, da, da. Znači da tu postoji neka ljubav, nešto ih je pokretalo, neka energija mnogo jača od samoznanja i ne znam, dobri sport. U svakom poslu, nije samo u košarci ili eventualno u sportu, pa i kod vas u glumačkom profesiji, tako? Pa možda i najviše, da. Mora da se voli, da. I tu se pravi diferencijacija kvalitetnih ili manje kvalitetnih glumaca, odnosno sportista, odnosno trenera. Ja mislim da u bilo kom poslu, kad čovek voli svoj posao, mislim, više ima šansa da bude bolji i da napreduje u njemu. Prosto to je osnovno ljubav prema tome što radiš. Ali ima nekako i ljudi koji prosto su takvi da daju sve od sebe. Ima oni koji vole nešto, ali jednostavno nisu takvi. Ne znam kako, mislim da se po tome ljudi i razlikuju. Pa ako vole dovoljno, ne mogu da ne daju sve od sebe. To jest, ja mislim da to jedno povlači drugo. Ako neko nekoga može da voli posao, da se dovoljno ne daje tom poslu ili bilo čemu što radi. Postavljam finese koje je teško objasniti, koje čovjek vidi kad gleda rezultate tog nekog posla. Kao što recimo kad vi glumci odigrate neku ulogu, nekako postoji uvek razloga. Nekog zoveš glumcem starog kova, postoji neki sentiment koji pretpostavljam da nema veze mnogo od volje.
nešto se tu događa zajedno sa voljom. Dobro, da sad ne uživimo u neku tešku filozofiju. Ne slušni. Mislim... Pa dobro, mislim, priča o... Nije to Irenin manir. Ona to tako poneka. Da. Ne kažu da filozofija je samo ljubav prema životu, prema nauci. To ali, ništa nije sporno. Ništa nije sporno, nego imamo samo sat vremena, pa zbog toga. Dobro, koja je sledeća tema? Pošto smo ovu završili, mislim da je vreme da, pošto smo ovu temu završili, da još bolje upoznamo band, ako se Aca slaže, pretpostavljam da gosti nemaju ništa protiv, i da ih čujemo još jednom večeras, da vidimo šta će nam dati kao šlagvort. Sa nama uživo u studiju u okviru emisije Beograd, dobroveče na studiju B. I sad, ajde, iako je to divna pesma, ajde, možda da kažemo, nisu vremena za plakanje, iako je zahladnilo u Beogradu i to dosta. Ne znam one koji plaču od zime, a od nečeg drugog se plače. Ali tema o kojoj smo pričali u prethodnih nekoliko emisija i sa punim pravom, i kada mi je bio Srđan Koljević u gostima u isto okviru ove emisije, to je film koji je nedavno počeo da se prikazuje, Branio sam mladu Bosnu. I puno toga smo rekli, a od tebe očekujem da nam kažeš kako si ti doživao sve to. Uloga koju si igrao je
hajde da kažemo, prava. Naslovna. Branio si mladu Bosnu, advokat Cisler, je li tako? Šta sam ja, Bosna? Igram Bosnu u filmu, branio sam mladu Bosnu. Ti si branio si. Da, ja sam branio si. I odbranio si. Odbranio si ulogu, ajde, to stvarno jeste, puno smo pričali o tome i opet smo išli na taj filozofski plan, da to stvarno jeste jedna priča kao i u krugovima. Mene duboko podsjetilo na priču o Srđanu Aleksiću, ta priča o junaku u trenutku. Kako ti je, kad si dobio tu ulogu, o čemu si razmišljao i kako ti je to izgledalo? Prvo, koliko si znao uopšte o celoj tom procesu i o Mladoj Bosni? Pa, ja se, hvala, baš puno pripremao što toga tiče i načitao sam se toga i verovatno mnogi istoričari mi sad ovako, dok me gledaju, kažu ovaj mali nam uzima leba, ali i možda se ljute na mene zbog nečega, ali dobro, sad to je, ja imam neki lični svoj stav. Zbog čega misliš da se ljute? Pa zato što sam, mislim, ne mislim da se ljutim, mislim da svako ima pravo na svoju verziju. Ne, mislim, zbog koji deo priče ti je tu interesantan, pa voliš da pričaš o tome? Pa, nešto, mi smo se trudili da utvrdimo negde, da probamo, da utvrdimo neku istinu. Znači, da dođemo do neke činjenice, da ne bude samo da svako ima pravo na svoj pogled i da je to... Pa čekaj, valjda je jedna istina, nema više istina. Apsolutno je potpuno drugačije, zato što recimo jedan isti događaj tumače... Pričali smo na tu temu o reviziji istorije, pokušaju revizije i pokušaju nametanja nečega posle 100 godina, tako da je to bila šala. Naravno, ali poenta svega je da sam se puno bavio Mladom Bosnom i tako dalje, tako da mi je ta uloga došla kao nešto što je meni bilo najbliže u tom trenutku. Neko ko se bavio tim mladim ljudima i ja mislim da sam došao od toga i da smo mi svi došli od toga da oni definitivno nisu bili teroristi i ubice, što je jako važan podatak. Da ih je gonila neka druga sila, znači da ih je gonila pravda, da ih je gonila sloboda. Pa ne, da. Mislim, bili smo neporočni, sad ako krenem se u taj opis, ko su oni, šta su pa... Mi njih ne možemo da odbranimo nikako. Oni su ubili ljudsko biće drugog čoveka i tako dalje. Tu nema odbrane u smislu, ali možemo da tumačimo to vreme, gde ljudski život generalno nije vredao ništa. Okupacija, gde je ubistvo, mislim, neću reći dozvoljeno, sad me neko pogrešno ne shvati, ali u toj nekoj analizi ubiti neprijatelja je jedan, kako da kažem, stav koji ti možeš da prihvatiš. Pretpostavljam da je to i prihvatio Cisler na taj način. Mislim da je Cisler više branio, pored toga što je branio Mladu Bosnu, da je on branio i Austro-Ugarsku kao pravnu državu, što je izuzetno važan podatak. Znači, njegova ideja je bila da se, znači, tu mora da se mora pravom i pravdom da se dođe do kazni koje bi se desile na tom suđenju. Pa da, to kažu, ako se debelo ne utemelji u toj negativnoj materiji, onda ne može se brani ni pozitivna strana te priče. Dakle, to su bile dve karte na koje je moralo da se igra. Tako je, tako da on svakako nije, on je želeo da odbrani pre svega Austro-Ugarsku kao pravnu državu i te ljude, pre svega Veljka Čubrilovića, jer je on bio njegov advokat i njegovog brata Vase Čubrilovića. On je pokušao samim tim da brani sve te mlade ljude koji su tamo bili. Dakle, na neki način je pokušao da umanji taj njihov i da opravda taj njihov postupak, ne bi li dobili manje kazne. Ali poenta je da je on u tom trenutku, kada su svi bili protiv njih, kada su bili cara, kada su i Srbi bili protiv Mlade Bosne. Znači, svi Srbi u Sarajevu su bili protiv, njima je bilo to strašno što su oni uradili. Zapravo su im napravili ozbiljan skandal, jer su oni postigli tortura Srba i osveta kroz celu Bosnu i Hercegovinu, pa i ovamo krenuli su i Srbi. Sve znamo šta se posle dogodilo. Tako je, to je činjenica. Ali poenta je da niko u tom trenutku nije njih voleo. Znači, niko nije mislio da je to dobro što su radili. I zato Cisler dobija... Zato Cisler dobija tu veličinu, zato što je on branio kako pravo nalaže u trenutku kada to niko nije ni zamišljao, niti hteo. A nisu ni očekivali. Oni su mislili da su postavivši Cislera zapravo skratili neki put gde su oni unapred svi bili već osuđeni. Pa da, oni su dobili sve branitelje po službenoj dužnosti, ex ofo što bi rekli, i želili su da zapravo niko se nije tu previše angažao. Čak su i pozivali te advokate da bojkotuju, da prosto bojkotuju tu odbranu. Niko nije hteo da ih brani, osim Rudolfa Cislera, koji je posle toga imao ozbiljne probleme u svom životu i kasnije kroz život. Jesi ti to uspeo negde da iščačkaš, ako je tu išta moglo da se nađe, to kako se Cisler probudio? Kako on i kada postaje taj neko koji kasnije, da kažem, ulazi u anale pravosuđa i uopšte
Pa mislim da on pre svega čovjek nekih moralnih kvaliteta. Zapravo, ne sad da tako kažem, to zvuči previše jeftino. I nije ostani čak i moralni tač. Ne zvuči. Nema ni veze. Tačno. To je čovjek koji ima iza sebe prosto zid. I on je generalno defanzivna ličnost. On se povlači. On je neko ko će se povući i neće biti agresivan u tom nekom smislu. Ali postoji taj neki zid iza koga on ne ide. Postoji taj jedna crta iza koja on ne želi da pređe. Iza koga, kada pređe tu crtu, on osjeća da on više nije čovek, da više nije ljudsko biće. To nisam ja izmislio, to nije Srđan Koljević napisao. Taj čovjek je živeo i u tom trenutku, i to je istorijska ličnost. Dakle, imamo u jednom trenutku gde nastaje da je opšti haos čoveka koji želi da ostane i dalje čovek. I to je nešto što je kvalitetno i to je nešto što bi trebalo da nam služi za primjer. Apsolutno se slažem. Ovo je moment kada ova priča i treba da stane tu dok je svako ne doživi na svoj način. Šta smo, Irena, izvini, zaboravio sam sada, je li Branio sam mladu Bosnu jedini film koji je snimljen povodom svih ovih jubileja koje obeležavamo ove godine? Sada. U našoj kinematografiji ima koliko? Tri filma koja se bave time, ali ne na ovaj način. Sjene se bave kratki film mladog reditelja, to jest producenta koji želi da diplomira sa tim filmom Miloša Ljubomirovića, film Sjene koji smo snimali i koji još uvijek nije imao svoju premijeru koju će imati, ja mislim, u novembru 25. ili tako nešto. Koji je sniman za ostale, ne znam. Znam da je bilo dosta filmova što se tiče Prvog svjetskog rata, ali ne znam da li su i te teme, ja mislim, ali nisam siguran na drugi način, potpuno, bili su nešto, mislim, jugoslovenski film, tako da to je... Da li imaš neke reakcije iz okruženja? Kako reaguje ostali na Branio sam mladu Bosnu? Pa, dobro, to je neki... To osjećaju se dobro posle tog filma, što je najvažnije. Ali u nekom dobrom smislu, u smislu osjećaju neki prosto... Osjećaju se kao ljudi, nije im glupo što su Srbi. Da, pa to je neki blagi patriotizam koji, zapravo to je neki kvalitetni patriotizam koji nije agresivan i koji nije da treba satrati i ubiti nekog drugog, nego prosto samo budeš ponosan na to što jesi. Da, da, negde otvoraš tu temu čoveka kao bića koje ostane. Preporučujemo, naravno, kao i svih prošlih puteva da se pogleda taj film za one koji ga nisu pogledali. A... Posle Mlade Bosne, gospodine Tumbakoviće, ste gledali film? Pa, nažalost, nisam gledao, ali sam pročitao neke kritike i vidim da je film sjajan. Međutim, mene je impresioniralo to kako je Nikola saopštavao, kako se pripremao za film. Koliko je pročitao, koliko je on ušao u tu problematiku, te ličnosti koju eventualno treba da odigra. I ja bih volao stvarno da, to je neka formula uspeha, naravno. I to je ta diferencijacija u kvalitetu kad ste vi glumci u pitanju. Tako i kod nas, kad prebacimo na sport, oni koji su temeljni u poslu kojim se bave, oni i naprave nešto. Tako da ne sumnjam da je film sjajan i sigurno ću ga pogledati, pa možemo ravnopravnije da pričamo. Tek je počeo da igra, nadamo se da će ostati. Jeste se vi, Ljubiša, tako pripremali kad ste odlazili iz ove zemlje posle, da kažem, fantastičnih rezultata i kao igrač i pre svega kao trener? Sa koliko ono, kako ideš? Za 9 godina 6 Partizanovih titula. I 3 kupa. I 3 kupa, 6-3. Malo li je? Malo li je. Jeste se tako pripremali kad ste odlazili u Kinu ili u neke druge zemlje? Posao koji se bavim traži stalnu koncentraciju. Tako da ja se pripremam onog momenta kad sam shvatio da je moja profesija praktično profesija fudbalskog trenera. I iz dana u dan, iz godine u godinu smo pravili neku nagradnju, mi koji se temeljno bavimo tim poslom. Posle koje titule ste shvatili da vam je to poziv, a ne samo profesija? Nije, ni posle, kad sam bio trener mlađe kategorije, onda sam shvatio da ću jednog dana biti trener. I moja osnovna želja je bila da jednog dana budem trener u Partizanu. Tako da, uopšte nisam, sad se vraćam na ono prvu priču o skromnosti. Ja sam toliko voleo Partizan i toliko sam želeo da je meni bilo potpuno svejedno koji ću posao. Važno da budem trener u Partizanu. Da su to Petlići ili Pioniri ili... Čak nisam ni razmišljao, trener u prvog tima. A opet sam ostao tih 9,5 godina uz te titule koje ste rekli i tako dalje. Da, ušao je Tumba, kažu, ja ne znam, to su mi pričali, kažu, ušao je u slačionicu kad u slačionici Peđa Mijatović.
Pa da, nije bio samo Peđa. Bila I svi ostali koji su bili u tadašnje vreme velike futbolske zveze, ako tako možemo da istina, kažem. Istina, istina. Ali mene zanima nešto drugo. Ajde. Dakle, posle svih tih godina koje ste proveli u Partizanu, ovo što mi danas vidimo, to je da se ti treneri menjaju kao na filmskoj traci. Znači, postavi se trener, bude 3-4 utakmice, ne znam, nisu zadovoljni rezultatom, odmah menje, daj drugog. Pa onda dođe taj drugi, pa onda nisi uzeo, ne znam, ciklus 12 bodova, uzeo si 3, ništa ne valjaš, ajde tre. Dakle, nema kontinuiteta više. Da, mi smo, generalno kao država smo u jednoj tranziciji. I, nažalost, to traje godinama. Pa naravno i odraz takve refleksije jednog takvog stanja je i na sport. Mi u sportu smo, mislimo da stalno nešto znamo bolje od drugih i ne bavimo se uopšte onom suštinom. Ono što je već izmišljeno, izmišljeno je odavno na zapadu, pre svega na ostrvu, u Britaniji. U Britaniji se profesionalni ugovori trenerski potpisuju otprilike na 5 pa i više godina. Pa imamo puno primjera gde su, evo sad je Ferguson otišao, pa Wenger ne znam koliko godina je proslavio i tako dalje. To je deo formule uspeha, da jednostavno tu filozofiju koju po proceni ljudi koji vode klub, taj trener može da ispolji. Ovdje kod nas, u novonastaloj situaciji gde su vlasnici klubova novokomponovani itd., ne mogu da dozvole tim mladim trenerima koji stvarno imaju ideju, koji imaju neku ispravnu filozofiju pre svega sporta, pa onda i tog fudbala itd., Nemaju vremena. A šta je problem? Neuspeh se ne prašta. Je li to najveći problem? Naravno, rezultat. Oni nemaju vremena. Ali zašto ne može da se dogodi da u Partizanu ili Zvezdi ili Vojvodini ili ne znam nijakom drugom klubu ne može da se dovede čovek koji je, recimo, evo, poput Nikole, dali su mu glavnu ulogu, on je to majestralno odigrao i taj film je super. Zašto ne može da se primjenu isto? Ok, ove sezone nemamo ništa, ali ćemo za sledeću, je li to mnogo da se čeka sledeće ili ona tamo sezona? Ne, nije. Pa nije. Stvaranje jednog tima, profesionalno, kada pričaš, je proces koji zahteva najmanje godinu i po do dve. Čak nije ni ti godinu dana. Ako radiš temeljno, pa ne možeš ti u jednoj polusezoni da napraviš tim koji će da uđe u Ligu šampiona, što mi stalno očekujemo. I onda kažemo, ovi nemaju pojma, ajde da menjamo trenera, ajde da menjamo igrače. A mi mislimo potreći na sreću. Vrlo amatersko shvatanje. Ljudi koji ovog momenta vode pojedine klubove u našem fudbalu, pa čak i srpski fudbal, uopšte nisu ni profesionalni ni temeljni. Ali čekajte, nemoguće da oni to ne znaju, ovo sad što vi govorite. Mislim, sigurno znaju. Očito je neki drugi interes. Oni bi nešto menjali, ali oni toliko ne znaju da ne znaju da ne znaju. Mislite da oni misle da neko može za tako kratko vreme da napravi tim, da ode u Evropu i da napravi rezultat sa jednim Interom, sa, ne znam, PSV-om, Chelsea-om, bilo kojim timom, da ne kažem ove prve. Nažalost, mislim da sam vam rekao. Oni čak i ne znaju da ne znaju. Ne znaju da ne znaju, to je jedino zvuče. Oni bi napravili tu dijagnozu pa bi se ponašali onako kako se ponašaju ostali veliki evropski klubovi. Dobro, sad čekamo. FIFA treba da objavi zlatnu loptu i zlatnog trenera. Pratite ta objavljivanja, jer to nešto što može da se očekuje u vašem svetu ili da se predvidi prosto ko će biti, šta će biti. To je vrlo jasno. Zlatna lopta pripada futbolerima. Pa šta neće, valjda Ronaldo opet dobiti zlatnu loptu? Pa dobro, ako čovjek zaslužuje, ko može bude? Ako je najbolji, iz godine u godinu je najbolji, pa nek bude ponovo. Ja očekujem da, bez obzira što su moje simpatije na strani Mesija, jer takav profil igrača više volim, ali Ronaldo je sjajan. Sjajna igra, daje golove, odrađuje svoj posao na najbolji mogući način. Pa Bože moj, ako je takav, pa nek bude, bio je prošle godine, pa nek bude i ove godine. Da, vi mi nekako ličite kao čovjek koji može bar, kako da kažem, da priča i da razmišlja o tom svetu, a da nekako vas ne posmatram iz ovog ugla našeg, koji mi se u ovom momentu čini mnogo, mnogo daleko od te priče o zlatnoj lopti i o svemu. Šta treba da se dogodi da se mi približimo toj priči? Pa puno toga. To je ceo proces. I malo prije sam rekao... Vi ste jednom bili, ne jednom, koliko ste bili trener godine u Kini, je li tako? Bio sam dva puta u Kini. Dva puta. I ukupno sam bio 8 puta u Srbiji. Tako da, jedne godine sam bio u Kini i u Srbiji u isto vreme, 2006. godine. Ali govorim o nekim drugim stvarima. Znam šta govorim. O nekim drugim stvarima. Pa kad pričamo o toj temeljnosti i o tom procesu, pa mi smo još iza ovog nekog evropskog fudbala u organizacionom momentu, pa bar jedno 20 godina.
A mi onda sad očekujemo da nam eventualno neko od naših igrača bude dobitnik Zlatne lopte. Pa dobro, da, to je, mislim... To je nemoguća misija. Tako da... Ali šta, su problem novci? Pa naravno, u bilo kom poslu... Hoćete mi kažete da kad bi, recimo, sad neko, ajde, nećemo da imenujemo, bilo koji naš klub imao budžet od 100 miliona evra, da bi pravio bolje rezultate. Da bude malo skromniji, pošto mi u našem futbolu, u srpskom futbolu, pričamo o nekom budžetu koji, kad kažemo 10 miliona, i to je puno. Ali kažemo, upad trebamo da imamo stepenik po stepenik, da bi eventualno došli do neke situacije da konkurišemo za Ligu Evrope, da budemo stalni učesnici Lige Evrope, da budemo strpljivi, znači i ljudi koji rukovode klubovima, naravno i navijači, pa za neku godinu da to podignemo na jedan viši nivo, pa da budemo u Lige šampiona, eventualno učesnici Lige šampiona i tako dalje. Je li Maribor to o čemu vi pričate? Jeste. Oni su napravili taj rezultat. Pričamo o Mariboru i pričamo o Sloveniji. Tako je. Znači, otprilike u isto vreme ulazimo u neku tu raspad Jugoslavije, pa onda ulazimo u neku tranziciju. Slovenija mnogo ranije ušla nego mi. Doduše, mi tek sad ulazimo. Dobro, ali mislio sam organizacijono kako su oni napravili taj klub koji sad igra Ligu šampiona. Pa to je osnovni zadatak ljudi koji rukovode klubu. Zlatko Zahović je, vi ga vrlo dobro znate. Da, bio kod mene igrač. Tako je. Bio igrač Partizana. To nije problem. Problem je kad se... Pa ne, znam da nije problem, nego je li to model? Pa jeste, naravno da je to model. Modela toliko, samo treba neko da primene. Ja sam malo prerekao da je model i taj osnovski model. Ne treba izmišljati toplu vodu kad je ona već izmišljena. Ajde, spustimo malo Zlatnu loptu, što bi rekli. Da čujemo malo naš band. Idemo malo na reklame pa da se vratimo ovoj priči. Da, malo smo podigli loptu visoko. Falling from your Spanish eyes. Please don't cry. This is just a deal, not goodbye. Soon I'll return. Bringing you all the love your heart can hold.
lips are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adieu, not goodbye. And soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Bravo, bende. Spanish Eyes i Crying Time i držite nas u nekako tom... Nekako je odmah toplije. Evergreen raspoloženju. Da. Evo, malo pre ta sportska priča nas je dovela na teren priprema, bar ja tako nešto razmišljam dok je i Nikola govorio kako se pripremao za ulogu. Sad mi je palo na pamet, tvoji filmovi, Marina, su nekako savremeni. Ti nisi nešto morala mnogo da ideš u epohu, u prošlost. Film Bratiće se rode, to je opet ovaj trenutak, tako je počelo Rode u magli, pa onda Vir, pa sad Varvari, nekako sve se dešava, Vir je 90. Ne, Varvari su. Vir je 90. Najlepša je zemlja moja, to je isto film od sa prošlogodišnjeg ili pretprošlogodišnjeg festa, to je vreme bombardovanja na Kosovu, znači sadašnje vreme, Varvari su današnji trenutak. Težina današnjeg trenutka. Da, da. Kako se čovek za to sprema da ne bude subjektivan u ulozi? Pa, ova priča od malo vreme je asocirala na to sve vreme, sam htjela da se ubacim, ako ne znam mnogo o toj temi, da je zapravo to takođe posledica instant vremena u kome živimo. Pa čak se osjeti to i u sportu, da sve se dešava vrlo instant. A ja mislim da i u našem poslu da prosto do nekog pravog uspeha sam dolazi preko noći. I ja mislim da ako se čovek tako i brzo sprema za neki projekat, pa bilo on glumac ili reditelj ili bilo ko radi na nečemu, da to retko kad rezultira nečim dobrim. A za savremene te filmove koje smo sad pomenuli, to nije toliko sad teško spremati se. Nema za... potrebe da se spremaš. Ne, u smislu da. Spremati se za ulogu, ali ne sad kao nešto da ja sad moram da istražujem neko vreme koje ne poznajem ili koje mi nije blisko, ali naravno ja sam za film Vir igrala ulogu koja meni nije bliska jer prosto nemam nikakve sličnosti s tim karakterom, pa onda u tom smislu moramo da se spremamo, da eventualno tražimo neke uzore, da uđemo u psihologiju, eto, neke osobe. Mi je lako igrali zajedno. U predstavi, da. Da, da, u Ples itih demona. Po romanu Marka Vidojković. Da, to je bilo divna predstava, žao mi što se više ne igra. Jako se kratko igrala, bila je uspešna. 2009. 2009. ili 10. je bila premijera. Ne, mi smo isto zajedno studirali, mi smo bili prva godina, mi smo tad bili druga godina, onda je došla Marina generacija i mi smo bili skoro potpuno sami na toj akademiji. Mi smo kao bili jedna klasa. Da, mi smo tamo ono bukvalno zatvoreni po ceo dan, kao neki hrčki, mislim, ceo dan smo tu. Siroti mali hrčki. Da, ceo dan smo u tom prostoru i radimo nešto, vežbamo i mi smo bili tako, mislim, nas desetoro sa našim profesorima. Ove ostale klase nekako su nestale, odjednom nikog nije bilo od starije klase, mi smo tad bili prva godina i onda je došla ova Marina klasa, to je klasa Vlada Jeftovića, to je bila Katarina Marković, a bolje ti da pričaš. Katarina Marković, Borka Tomović, Ivana Nikolić i Ana Milić od devojaka, od momaka Viktor Savić, Đorđe Marković, Ivan Đorđević i Mihajlo Loptošević. Da, da, da. I onda su oni postali naši najbolji prijatelji. Jedini prijatelji. Ja smo mi jednom završili ranije glumu, pa smo im ostavili poruku na vratima, čekamo se u toj toj kafani i onda su oni svi došli. Na toj toj sceni. Mi smo se onda ste počeli da se nalazite po filmovima i po predstavama, je li tako? Smo još nešto radili, Nikola? Ne, samo to. Samo tu predstavu.
Deluje, da, to su bila druženja. Pomešala si. Da. ne, trebali smo snimati jedan studentski film u istintom događaju, ili se sećaš koji? Nemoj sad da me ofiravaš, ne sećam se ništa. Važno je da se Marina seća za to, reci. Da. Imali smo temeljne pripreme za jedan studentski film kao da je, mislim, nažalost nikad se nije snimio, ali kao da je pravi se lečenje film. Mi smo tada bili studenti oboje, ove firmisani, jako nam je bilo stalo. Imali smo pripreme mesece, ako ne i više dane, na kraju ništa toga nije bilo, ali zato znam, imam utjeca da smo nešto radili, da smo radili pripreme. Samo da ti kažem, nije loše kad razočaranja dođu odmah negde na početku, pa onda nekako se spremiš na sve ono što će doći. Nekako platiš zaigraš, školu na početku i posle jest, sve lakše. Zaigraš onako kako jeste, ali stvarno mogu da kažem, ti si ove godine na jednom od najvećih filmskih festivala dobio tu nagradu za mladog evropskog glumca za 2013. Se to tako kaže, jel? Pa da, The Shooting Star za 2013. Godišnji Shooting Star za 2013. Nije, 2014. pardon. 2014. je Berlinale u februaru bilo, ali tako? Onda je da, to valjda za 2015. Tako nekako dođe. Sasvim sve jedno, to je stvarno velika nagrada. I onako, mislim, nije te, bez obzira na teško vreme, bez obzira na produkciju na koju se uopšte te nisu zaobišle te ozbiljne, velike, teške uloge. I sad razmišljam, pred tobom je stvarno onako, kako ja kažem, period kada ćeš ti morati da se odlučiš šta ćeš da radiš, hoćeš li se držati tog nivoa koji si postavio, ili ćeš zapravo morati da zaigraš i u nečemu da bi preživljavao. To će biti... Ne, ja idem totalno underground. Ja idem samo dublje. Bravo. Šalim se. Ne. Mislim, super što se šališ. Samo ti kažem, super. Zato što je po tome pričala Nataša Tabušković pre neki dan. Tako je. I upravo to je govorila. Znate, mi glumci moramo i da preživimo. A onda postoji nešto što moramo da odigramo da bismo ostali verni svom poslu, svojoj dubini, svom sentimentu. Pazi, ti uvek možeš da ostaneš veran svom poslu. Ti šta god da radiš, ti možeš da ostaneš veran svom poslu. Jer ti koji tumačiš je ljudsko biće. Znači, ti si autentično ljudsko biće koje nešto govori. Kao i mi sad ovde nešto pričamo i neko nas gleda. I znači, neko ćemo da inspirišemo na nešto ili nećemo. U bilo kojoj seriji, u bilo kom projektu koji ima veze sa mojim poslom. A da nije nešto drugo, znači da nije seksualna eksploatacija ili ne znam, tipa neki posao koji ja ne znam da radim. Znači, ako ima veze sa glumom i ima veze sa poslom kojim se ja bavim, bez obzira koja je produkcija u pitanju, ja mogu da dam svoj maksimum. Pa da, znači, da, ja mogu da uradim taj posao, da nekog inspirišem, da nešto uradim, zapravo to je, znači, kakav god da je. Znači, ali možda će Cistler u tebi hteti neku jaču ulogu, možda neće pristati na... A to je, onda odlazimo u nešto što se isto zove sujeta. Znate, jel to znači, pa te to pitam, eto, prosto me to zanima. Ti onda postaješ rob svoje nagrade, znači što je besmisleno. E pa bravo, vidiš što mi se sviđa. Znaš, onda da. Ti postaješ, da. Da, razmišljala sam koliko to obavezuju, te teške, ne znam, duboke, velike, jake uloge, i onda nešto što pa je slabije, što opet može da se odigra da. Dobro. Ali nije samo da budeš rob nagrade, nego možda nečemu ti se ne učestvuje, ali smatraš da to nije, da se tebi lično ne sviđa, možda kao gledao se, da to nije dovoljno kvalitetno u tom smislu. Naravno da ti kao glumac uvek imaš opravdanje, radi svoj posao glumački. To je ono klasično, šta ćeš da odbiješ, šta bi odbio? To može ali, čovjek ali napred uvek, da zna uvek možeš da nađeš nešto što u čemu se ti ne bi dobro osjećao, ali tu možda ne bi mogao da daš svoj maksimum, ali se tebi to lično ne inspiriše tebe, kao umetnika te ne inspiriše. I onda automatski ne možeš da daš svoj maksimum. Pa, tebi sigurno ti se desilo nekada da si dobio neku ponudu, a da ti je to malo bilo ne ispod časti, jer si ti sujetan i nabeđen, nego malo ti je kao ne nalaziš se u tome. Ja se slažem, ali to ne zavisi nikako od projekta, to zavisi od čoveka s kojim sediš preko puta njega i onda ti on kaže, e vidi brate, mi ćemo to da napravimo, ovo će bude ovako, da tebi to bude degutantno. A onda imaš čoveka koji sedne, koji ima neku normalnu priču i pravi komercijalnu stvar. I kaže možemo da napravimo. I da, na svestanje toga što radi i tako dalje i onda tebi nije glupa. Znači ne zavisi od projekta, zavisi od čoveka. Mislim, zavisi od ljudi s kojima radiš. Tako da meni to uopšte nema veze. Pa meni, da, i to što ćeš ti u stvari da prezentuješ zavisi. Veze kad ti dođe neko i kad krene tu kao nešto sad, kao nešto, on tu jako... Mislim, prosto ti ne odgovaraju ljudi. Da, i u stvari u pravu si. Draže bi mi bilo da neku lošu ulogu, nekog lošeg lika odigraš ti, nego nekog koga manje ceni. Šalim se, ali negde tu smo na tragu. Kad smo već kod tih realnih i aktuelnih životnih stvari, je li se nama dogodio ovaj film s ovim dronom koji je leteo iznad stadiona Partizana sa tom neviđenom provokacijom koja se dogodila na jednoj fudbalskoj utakmici? Jeste vi bili na utakmici? Nisam bio na utakmici, sam gledao utakmicu, ali to nije film. Da je film, glavni glumci bi bili vjerojatno njih dvoje, pa bi oni dali pravi odgovor. Međutim,
svako od nas koji smo gledali ili onih, oni koji su bili na stadionu ima neki svoj stav po tom pitanju. Ovog momenta ja ne znam šta si ti želao mene da pitaš, ali ako hoćeš neki moj odgovor apropo cele te priče, ja imam svoj stav po tom pitanju. Prvo, opet govorim iz mog stručnog trenerskog ugla. Ono što je bilo interesantno i fascinantno, to je da su naši igrači bili fantastični. Jedan visok nivo profesionalnog odnosa, jedan visok nivo sportske kulture koji su oni ispoljili na samoj utakmici. I to se videlo u odnosu kod svih nekih spornih momenata koji su bili prisutni u tih 40 i kusur minuta, naši su se igrači ponašali fantastično. I s te strane, apsolutno svaka čast stručnom štabu koji je pripremao tu utakmicu. Ono što se desilo tokom utakmice je jedan politički momenat. Politički momenat UEFA, odnosno FIFA, kao iznad UEFA, osuđuje i oni ne prihvataju da niko iz sveta politike bude u sportu. E sad kad ta UEFA kao institucija koja ima snagu odluke donosi uslovno neku presudu, ona poistovećuje dva problema koje se desile na toj utakmici. Jedan je, odnosno uzrok je politički, jel tako? Oni su kaznili sport. Jel tako? Uzrok je politički. Taj dron koji je se pojavio sa tim simbolima Velike Albanije i tako dalje, je uzrok zašto se to sve desilo. I u toj situaciji naši igrači se ponašaju opet fantastično. Čovek, dečko koji je hteo to da skloni, njegov osnovni motiv je bio da se što pre završi to. To završi se kako počne. A kako komentarišete onda odluku UEFA? Moment. Kao što cela Evropa je ta, to sve što se dešava oko nas, kompromisno. Tako i ovog momenta napravi jedan kompromis. Poistovećuju dve odluke koje nisu isto. Znači, politika ne može u sportu. Ne može, ne prihvata je sport. To su oni doneli tu odluku. Jedno od osnovnih načela. Oni kažnjavaju Albaniju, koja je politički, i mi dobijamo utakmicu 3-0. Pošto je uzrok politika, a ne organizacija. Organizacija je drugi par rukava. Srbija treba bude kažnjena za organizaciju. Znači, nismo dobro organizovani, fakat nismo, stvarno. Ušla nam je publika, tukli su protivničke igrače, tukli se sa protivničkim igračima. Znači, bit ćemo kažnjeni, ali ne oduzimanjem bodova. Jer onda poistovećujemo politiku i organizaciju. Bit ćemo kažnjeni, nećemo igrati pred publikom, na našem igraćemo 10 utakmica van Srbije, 5 utakmica i tako dalje. To je neka realnija, logičnija odluka nego ova kompromisna. Sad kaznili smo Albance, gube 3-0, a kaznili smo i vas, oduzimanje 3-3. Pa šta radimo? Gde ćemo dalje? Tako da nikad nisam to razumeo. Matematika je čista crva, nije ni bilo, što bih rekao. Tako je. To je jedno. Drugi moment koji opet u ovoj celoj priči interesantan. Šta ćemo dalje? Kako da reagujemo? Možemo se žalimo. Iskustveno, one ekipe koje su, one države ili kad je klubsko pitanje koji se žale, oni su dobili još gore kazne. Tako da... I tu postoji onaj drugi moment, mislim, šta će biti sa našim fudbalerima kad treba se igrati revanš utakmica, recimo? Pa dobro, poučeni iskustvom, verovatno UEFA neće ni dozvoliti da se igra to u Tirani ili u Albaniji. Pa neće sigurno. Neće se naredi nekom neutralnom terenu. Kao što ta uslovno neka ponovljena utakmica u prvom momentu kako treba da se odigra ili u Grčkoj ili, šta znam, Mađarska ili negde širom Evrope. Ali ovo nije rešenje. Ovo je kompromis koji ide na štetu Srbije. Nikola, ti si se u filmu Šišanje bavio negde na tragu ove teme. Mislim, nekako je bilo cele ove priče. Ali evo sad kad slušam se ovo i kad gledam, nekako nije se u toj atmosferi mnogo promenilo. Kako si ti spremao tu ulogu? Sećaš sad tog nekog? To je bilo jako davno i jako dugo je trajalo to snimanje. Da. E sad, mi sad kroz Šišanje smo se bavili, da, prvo političkom podlogom, pre svega navijača, znači ljudi koji su bili korišćeni od političkih nekih velikana i tako dalje. I kako su oni dobili tu snagu da oblikuju... Da, dakle njima snaga da prosto imaju tu snagu da te mere utiču na neke stvari u zemlji. E sad, to da li ima veze sa ovom situacijom? Apsolutno da. Ako jedan isti čovjek je bio aktuelan i pre 10-15 godina, pa ta isti čovjek ulazi u teren odjednom, prosto imaš utisak da je neuništiv. Nekako dobiješ
malo ti je frka da taj čovjek prosto ne... Ako ima takav dosije, ko što oni kažu da ima, to javno se priča, evo to se na televiziji čita sva njegova nedela i šta je on sve uradio i sad on je slobodan. Ja ne znam da li to je istina ili nije, ali pretpostavljam da bi mediji morali da budu odgovorni i da te neke stvari ne bi smjeli da plasiraju na taj način, jel? Tako da, apsolutno, mislim da se ništa nije promenilo. A ovo što se tiče ovog helikoptera nesretnog i tog, kako se zove, drona ili šta već... To ja mislim da je to neka politička zavrzlama i to ono četiri čoveka. Mislim sad da je najneprijatnija situacija što se ljudi poistovećuju sa tim i to postaje neki, kako se zove, opšti, kako da kažem, neki zajednička stvar. Uopšte nije zajednička stvar, to je individualna stvar. To je jedan čovek, trojica, petorica, koliko njih vozilo taj dron i to je kraj priče. Mislim, to nema veze, mislim, na nivou naroda. Konstruiše se neka idiotska priča, opet nešto Srbi i Albanci, što je besmisleno. I opet smo se nešto kao delili, nešto se objašnjavamo i razračunavamo, stradao je sport. Pa znam, ali od tog momenta verovatno je reakcija svih onih koji su bili na stadionu bila potpuno ista kao onih koji su ušli u teren. Ja sam tako doživao to gledajući i ja sam stekao u jednog momenta želju da ja uđem u taj teren. Toliko je to bilo provokativno. To na našem stadionu, našem gradu i tako dalje. Ali upravo pričate o dostojanstvu nekih ljudi koji to shvataju kao budalaštinu. Zapravo, ta zastava ne znači ništa. Apsolutno ništa. To ne znači ništa. To je besmislica. To je obična krpa sa nekim slikama. Mislim, nema nikakvog smisla. Jeste, ali provokativno. Pa da, ali provokativno je ukoliko se mi provociramo. I treba tog momenta zadržati koncentraciju i reagovati upravo onako ljudski, kako ti kažeš. To je samo hir dvojice, trojice ljudi koji su... Ali su oni pripremali za to? Jer to nije neko mogao da uradi tog momenta. Ali ta provokacija dobija smisao ukoliko se mi nerviramo. O tome se radi. Znači, ta provokacija ima smisla. Ukoliko nama to ne znači ništa, to nema nikakvog smisla. To je obična krpa. Ali ukoliko se mi nešto sad tu nerviramo previše oko toga, onda su oni pogodili, onda su oni dobili ono što su htjeli. To je osnovni cilj bio. Pa to sad, da, apsolutno vraća i na sve one komentare koji su zapravo izašli posle toga i na Twitteru i na drugim mrežama gde kako se i na koji način uzdržati da masa ne reaguje. Dakle, to što ste rekli, gledao sam publiku koja je želela da uđe unutra, ali nije ušla. Mislim, ušli su... Neki sa dosijeom, je li tako, koji nije trebalo ni da budu... Da, ušte više njih, ali mi smo rekli kakva treba bude naša reakcija i zbog čega su kazne potpuno iste. Znači, mi nemamo tri boda, oni nemaju tri boda. Mi treba da odgovaramo za jedan drugi problem, pitanje naše organizacije. Ako možemo uopšte o tome da pričamo, da li uopšte to sa četiri čoveka koji voze dron na stadion gde znaju da će provokacija upaliti, mogu da se ikako iskontroliš? Vidim da po svetu sad, koliko sam uspeo da pročitam prethodnih dana, sad na nekoliko lokacija u svetu se ponovila ista stvar. Tako da, očigledno da je to odjeknulo i u svetu. Možda se Albanija sprema za veliki izvoz dronova u inostranstvo i prosto je jedan... Ovo je marketinški potez. Marketinški potez, tako je. S obzirom da su svetski mediji, bogam i danima, premotavali slike, mislim da... Albanske kompanije velike uložile pare u dronove. Šta očekujete od naše reprezentacije? Hoćemo li se plasirati na ovo veliko takmičenje koje je ispred nas, jer smo već propustili koliko, dva ciklusa ili jedan? Više, da. Od svjetskog prvenstva u Južnoj Africi nismo bili na... Nismo bili ni na jednom. Znači nismo bili na evropskom i na svjetskom. Komšija Hrvata koji nisu propustili ni jedno, ni evropsko, ni svjetsko prvenstvo. Zato što su oni... tog pitanja njihove reprezentacije podeli na jedan nacionalni nivo. I to se vidi u procesu njihove motivacije kroz utakmice koje igraju, te kvalifikacije i tako dalje. I mi smo ovog momenta bili na najboljem putu i ja sam bio oduševljen, stvarno sam bio oduševljen koliko su to temeljno pripremili ovi treneri, ovi novi selektori, ti igrači koliko su to prihvatili. Puno verujem u ovu reprezentaciju. Vrlo je talentovana, vrlo interesantna, ima tu par igrača koji su jako iskusni, koji već igraju u velikim evropskim klubovima i bez obzira na ovaj rezultat i kako će sve ovo da se završi, zbog propusnosti u ovim kvalifikacijama, da idu dve direktne ekipe, da ide treća po plasmanu i tako dalje, broju bodova,
Očekujem da ova reprezentacija prođe kvalifikacije i uđe od Evropskog prvenstva. Vi ste se pominjali kao jedan od kandidata za novog selektora reprezentacije Srbije. Je li to ima osnova ili ne? Ne, nema osnova. To se pominje poslednjih 20 godina. Znači da ima osnova, treba neko da bude selektor, onda pomenu prvo mene, onda ja znam. Pa niste valjda vi dežurni jedini koji se spominje? Uglavnom. Uglavnom, jel? Mada je meni bilo dobro. Ne, stvarno, bilo neke ozbiljne priče oko toga? Nije. Osim medijske prisutnosti vas novinara koji držite tu filozofiju da novina živi jedan dan, pa onda danas kažete da bit će selektor Ljubiša Tumbaković. A to silne želje da budete, nije to sa namerom da se drži neka senzacionalna. A to je već bolja varijanta. To je mnogo bolja varijanta. Kad smo kod dobrih varijanti, ja ne bih se usudila, završio emisiju da ne pomenemo taj recept Boing Boing, toliko čuven, naravno film koji svi dobro znamo, a po kome ili po, da kažem, detaljima ili po motivima filma urađena predstava pre 2 godine u Zvezdari i koja igra, evo, već koliko puta, Marina? Pa evo, sad će biti u novembru 50. izvođenje, ali... A nije to malo? U današnji instant vreme, što si rekla i sama. Da, pa već 2 sezone dosta uspešno igramo, hvala Bogu, u rasprodati smo i sad igramo 31. oktobra i 14. 22. novembra. Koje društvo u predstavi i za kad prvo ima karetu? Pa ja mislim da 31. oktober rasprodala za 14. već novembar. Pa super, super je divan vodvilj, super ekipa glumačka, Viktor Savić, Vuk Kostić, Jelena Gavrilović, Borka Tomović, Nada Macanković i ja, i Elisaveta Urašanin, nas gde smo alternacije. Tako da, eto, to je jedna lep povod i bit će uskoro i jubilej. Inače, to je film, je zapravo po tom vodvilju, najpoznatijem francuskom vodvilju, Boing Boing. A široj publici poznatiji. Pa da, čuveni film, da. I eto, iskoristit ću priliku još jednu predstavu, najavim Rode u Vuku, to je nova predstava. Mislim, od kraja prošle sezone, ali još uvek nije... Nije toliko se puta igrala. Jedna lepa nagrada u tvojim rukama od skoro nije jedina, ali posle Joakim Festa koji uvek donese neke interesantne teme, interesantne priče, ali čini mi se da ne stignu mediji dovoljno da se bave time. Bilo je rat u meni i oko nas, jel tako, to je bio slogan, a predstave su se zaista bavile ovom, da kažem, temom koja je teška, velika, ali je sve prisutna. Kako je došlo do te tvoje uloge uopšte i kako si ušao u celu tu priču? Pa da, to je Joakim Interfest sad nedavno završen u Kragujevcu. Ja sam dobila nagradu za najbolju glumicu za ulogu Daisy iz predstave Nosorog Ežanju Neska. To je predstava Narodnog pozorišta u Kikindi, gde ja također radim. Režirala je Sneža Trišić, mlada rediteljka. I eto, ta predstava imala sreću da ode na taj festival i dobila je čak 3 nagrade, od ukupno 4. Dobila je rediteljka nagradu, Snežana Trišić, Đorđe Marković, moj kolega iz predstave, dobio je nagradu za najbolju glumicu i ja za najbolju glumicu. Tako da jako smo dobro prošli. Balansiraš na toj relaciji Kikinda, Beograd? Pa nekako, eto, kolima, kako drugačije. Igram i u Banja Luci. Ja sam dugo godina bila slobodni umetnik, pa sam onda navikla prevoznim sredstvom da se služim. Ja sam iz Pančeva, gde je by the way završio taj dron koji nas je zasenio i taj Joakim Vest. Možete ti učestvovati u tome. Nemoj, ne povezuj se sa dronom. Ne mogu da završim emisiju, da ne iskoristim priliku da pitam gospodine Tumbakovića, armija navijača Partizana očekuje od vas odgovor kada ćete se vratiti u klub. Nikad nisam ni otišao. To što trenutno nisam prisutan u tim rukovodećim strukturama ne znači da nisam u Partizanu. Jedno Partizanovac, uvek Partizanovac. Aco, ja ne znam da to treba da se kaže uopšte. Jednom Partizanu, rekli smo, od crvenog večeras ništa se mlaka za nokte. Ali poštujemo sve. Tako je uvek bilo kod ljudi poput Ljubiše Tumbakovića koji cene naravno i ono što rade, ali i protivnički tabor, inače drugačije ne bi bilo kvaliteta. Nikola, hvala. Marina, hvala. Ljubiša, hvala. Hvala. Na divnoj priči. Vidimo se nekom drugom prilikom. Nadam se da smo bili interesantni. Prvi deo je... Ne, nastavljamo posle. Evo, idemo na vesti pa se vraćamo u studio ponovno. Za kraj, band, band. Hvala na pažnji, poštovani gledalci. Vidimo se ponovo u četvrtak. Vidimo se ponovo u četvrtak, a band, band slušate kod nas, pa onda u nekom dobrom klubu u Beogradu bit će topla i dobra zima uz vašu muziku. Izvolite. Conquistabas en lucha, me entregué.
brazos tiernos del gran triunfador, fuerte obedo, un regalo que nadie me quitó. Juntos, cielo.